Uvek napominjem da je bezbednosna situacija nestabilna i ovo što se sinoć desilo u Gračanici je jedan monstruozni zločin koji je uznemirio sve nas. Nažalost, ja nemam nikakvu informaciju što se tiče od strane policije. Iako sam jutro skontaktirala komandira, nije imao ništa drugo da mi kaže do ono što su mediji objavili u sinoćnim vestima. Ja sam upravo iz tog razloga došla da posetim povređene. Opet kažem, ovo je jedan monstruozni zločin koji se desio. Ljudi u svojoj kući gde trebaju da se osjećaju najbezbednije, da imaju jednu sigurnost i toplinu. Nažalost, u Gračanici se ne prvi put desilo da ljudi budu pretučeni. Stariji bračni par Aleksić sa teškim telesnim povredama, suprug je još uvek u bolnici u Prištini, žena je otpuštena sa evidentnim povredama i podlivima na licu, tako da će verovatno zahtevati i dalje neku medicinsku pomoć. Zahtevam i osuđujem ovakav zločin najstrožije što može, jer nema reči više kojima bi iskazali ovakva dešavanja i slične, jer smo skoro imali i u Starom Gradsku sličan slučaj pre nekoliko godina, takođe u Gračanici. Ovo je strašno i ja zahtevam od svih nadležnih institucija da što pre završe istragu, da pronađu počinioca i najstrože kazne